Da li će u Srbiji biti legalizowana upotreba kanabisa u medicinske svrhe, vidjet ćemo u narednom periodu. Zadnju reč će dati stručnjaci, a ova tema je otvorila mnoga pitanja. Mišljenja su podeljena. Mislim da dosta mogu da pomognu kod izlečenja raka. Mislim, to je ono što znamo i u što sam upućena, zato što igrom slučaja član moje porodice je preminuo od raka i jedan od lekova koji bi mogao da mu pomogne je bio i ulje od kanabisa, što ovde nije bilo legalizovano. Tako da mislim da u medicinske svrhe bi trebalo da se to legalizuje. Pa još uvek ne, moram da priznam, jer nekako je to daleko još. Možda jednog dana, ali sad ne. Šta ja znam, mislim, nisam toliko stručan da bi dao takve izjave, nemam pojma. Znam da je bila konoplja svoje vremeno, da je to iz porodice te, ali šta je tu je? Neka to rešavaju ljudi koji su pametniji od mene. Pa ne znam dovoljno o tome, ne mogu da se izjasni baš šta je sve tu u pitanju. Ne bide da je komentar. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar nedavno je izjavio da će Srbija kao članica Ujedinjenih nacija ispoštovati odluku Kancelarije Ujedinjenih nacija za drogu i kanabis, a da se marihuana skine sa liste narkotika.